mali brat George, ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Pepa prase. Jezero za brodiće. Patke plivaju u svom jezercetu. Veoma su srećne. Stižu Pepa, George, mama i tata prase. Zdravo, patkice. Patke žele malo hleba. Žao mi je, gospođo Patko, danas nismo poneli hleb. Doneli smo nešto mnogo zabavnije. Pepa je donela svoj brodić. I George je doneo svoj brodić. Hajde da navijemo tvoj brodić, George. Georgeov brod radi pomoću satnog mehanizma. Brzo, George. Stavi brod u jezerce pre nego što mehanizam stane. George voli svoj brod. Mama, možeš da naviješ moj brod? Tvom brodu nije potrebno navijanje, Pepa. Pepin brod je jedrenjak. Pokreće ga vetar. Ja ne volim moj brod. On ništa ne radi. To je samo zato što danas nema vetra. Možda samo mala pomoć. Dunuću i huknuću i oduvaću tvoj brod. Ura! Kretao se veoma brzo. Pepa voli svoj jedrenjak. Stigla je Pepina drugarica Suzi ovca. Zdravo svima. Zdravo, Suzi. Mi se igramo našim brodovima. Ja imam motorni čamac. Da li ima satni mehanizam? Ne, ima baterije. Suzin motorni čamac pokreću baterije. Kakav izvanredan motorni čamac. Izvinite, gospođo Patko. Dolaze Deni pas i Deka pas. Zdravo svima! Zdravo, Deni. Moj deka mi je napravio ovaj parobrod. Hej, impresivno. Kako radi? Pogon je na paru. Treba samo da pritisnem ovu ručicu. Kakav fantastičan parobrod. Evo i Rebeke Zeke sa mamom. Zdravo svima. Zdravo, Rebeka. Mi se igramo našim brodovima. Volela bih i ja da imam brod. Rebeka Zeka nema brod. Imam ideju. Srećom poneo sam novine. Potrebna mi je samo jedna strana. Koju stranu da iscepam? Vesti? Sport? Moda. Ne modnu stranicu. U redu, upotrebit ću poslovnu stranu. Kad sam bio malo prase, ovako sam presavijao novine. Šta to radi tata prase? I od njih pravio papirnati brod. Tata prase je napravio papirnati brod. Hvala, gospodine prase. I George želi brod od papira. Pretpostavljam da mogu i bez sportske strane. A mogu ja jedan dobijem? Ja! Naravno. Tata prase je napravio papirnate brodove za sve. Hajde da se trkamo. Odlična ideja, mama prase. Duvajte ih, učite i oduvajte brodove na drugu stranu. Svi duboko udahnite. Priprema, pozor, duvajte! I imamo pobednika. Ko je imao sportsku stranu? To je Georgeov brod. George je pobednik. Ja volim brodove, a najviše volim papirne. Vreme je da se ide kući. Svi su se divno proveli. Pa, Patke, vidimo se uskoro. Patke su uživale u brodovima, ali uživaju još više sada kada je jezerce opet samo njihovo. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.